dakle, tih problematičnih kredita, odnosno onih koji ne mogu da se otplaćuju. Koliko su banke spremne, odnosno koliki udar takvih kredita mogu da izdrže? Pa prvo, možda mali komentar na ovo do sada. Treba imati u vidu da kada bi malo možda izanalizirali stvarni procenat ovih problematičnih kredita, on je vjerojatno niži nego što postoji na papiru, što ga trenutno evidentiramo, iz razloga što naši i računovodstveni i poreski standardi na neki način favorizuju da se drže ti problematični krediti u knjigama, pošto se oporezuju, nažalost, svi otpisi i na taj način se, da kažem, veštački stvara krvna slika da je bitno lošija nego što verovatno jeste. Drugo... Ali to nije baš utešno. Pa jeste, jer znate zašto? Ali evidentno ih ima više nego pre. Znate zašto? Zato što u suštini, kada pogledate u stvari i drugi komentar, to je da je različita slika u različitim bankama. Znači, kad se uproseči dobijamo takvu sliku, ali imate banke koje su mnogo duže prisutne na ovom tržištu u tom delu korporativnog bankarstva i na taj način imaju, da kažem, više onih kredita koje se drže veštački u papirima da su problematični, u stvari su davno otpisani. Zato kažem, slika bi mogla da bude nešto utešnije kada bi se stvarno izanaliziralo. Međutim, problem postoji. Znači, problem postoji iz mnogo razloga, normalno jedan od tih je vjerojatno i od interne politike rizika koja je vođena u pojedinim bankama i od sektora u kojima su banke plasirale svoj novac. Da nisu baš oni koji su pre krize, znači, imali na neki način prostora da plasiraju ili videli svoju šansu da podrže određene projekte, primarno u građevinarstvu, danas se pokazuje u delu koji je vezan za farmaceutiku, za veledrogerije, poslovi koji su vezani za državu. Znate, vi imate dosta firmi koje imaju probleme zato što čekaju isplate koje trebaju dođu od države. Znači, to je na neki način kriza iznela. U meri u kojoj se ti problemi budu negde rešavali i u kojoj se tu bude otvaralo zeleno svetlo, tako će i banke, da kažem, se naslanjati na zdraviji deo. Do tada opet treba razvojiti dve strane, građanstvo i korporativni deo. Za građanstvo, da, taj privredni deo. Znači, za građanstvo je stvarno, mislim, maksimalna raspoloživost, jer jednostavno instrumenti su jednostavni. Znači, može da se dođe, da se razgovara i da se stvarno pokuša izaći u susret. Ili je, kao što je to praksa, koja je nešto češće nego ranije, opet kažemo od banke do banke, recimo, ovo sada ne pričam zato što smo ovde u nekoj vrsti reklame, ali kažem, naše iskustvo recimo sa određenim oblicima kredita, posebno stambenim kreditima, je jako odlično. Znači, mi imamo 0, nešto posto problematičnih kredita. Ali znate šta je problem? Banke postaju sve agresivniji i zovu klijente svakodnevno iz dana u dan i kažu vi ste dužni, kada ćete da dođete da platite za to. Znači, nekako i taj agresivan pristup malo iritira građane, jer nisu oni namerno u takvom... Kada neko nekome nešto duguje. Pa mislim, to je, ja bih preshvatio da je to jedna vrsta pokušaja davanja sugestije da se problem reši. Jer da vam kažem... Onda treba da se obrati pažnja na ton kojim se to obraća građanima. Sigurno da ima razlike. Pa znate, mislim, kao i kad uđete u bilo koju radnju, kad vidite nekoga koji je nasmijan i smiren i, da kažem, orijentisan ka vama, bit ćete dobro raspoloženi. Imate i drugih situacija. Ali... bankama nije u interesu da se bave hipotekama. Znači, to je normalno onaj nužni instrument koji se primenjuje samo ako nema ni jednog drugog rešenja. Banke su partner i građanima i privredi. Normalno, neko više, neko manje, zavisnosti od stava banke prema svojim klijentima. Ali nije poenta da se izađe na tržište i da se pritisne klijent da proda, a ima drugo rešenje negde koje bi moglo da se nađe. I zato, za građanstvo, apsolutno problem kod svog bankara, pokušaj rešavanja na licu mesta, traganja za tim rešenjima. Privredni deo, tu je stvar normalno mnogo kompleksnija, ja bih rekao, zato što tu imate situacije da rešenja mogu da se nađu u raznim kombinatorikama, od restrukturiranja, od pokušaja traženja za nekim planovima novim otplate, traženjima za nekim strateškim partnerima možda, pokušajima da se... Ali isti je princip, ako dođu u problem i preduzeća, ako ne mogu da vraćaju kredite, opet da se jave bankama. Dobro, to banke već prate mnogo... Dobro, ozbiljnije. A znate šta me zanima? Da li sad možemo da očekujemo, ako kažete biće na pomolu je da se poveća broj tih rizičnih kredita, da li možemo da očekujemo da sada banke taj gubitak na neki način prevale na kamate, odnosno da mi koji redovno plaćamo kredite i koristimo vaše usluge, to plaćamo po višoj ceni? Pa, ako hoćete da ja da na to pitanje, krajnje jednostavno, teoretski da. To se dešava, međutim to zavisi pre svega... To bi se očekivalo da se desi, da budemo sasvim fair. I zbog toga je ovo što je Goran rekao
kada poredite situacije po pojedinim zemljama, negde se loše plasmani izmeštaju iz banaka i to onda čisti bilance banaka i omogućava bankama da mogu da nastave kreditiranje po povoljnim kamatnim stopama. A šta nas čeka sada? Da li će te kamate ostati iste ili više? Kod nas je stepen konkurencije toliko veliki, zaista ima i dosta banaka i jako je velika konkurencija na tržištu. I ja ne verujem da će taj efekat dovesti do nekog značajnog povećanja kamatnih stopa. Kod nas su kamatne stope već duži period relativno stabilne. Ja ne vidim neke drastične skokove u kamatnim stopama i čini mi se da se može očekivati da se to tako i nastavi. Ono što je realna činjenica da će to povremeno smanjivati ili vremenom smanjivati profite banaka. I to je nešto sa čime moramo računati. Ali principijalno posmatrano ja ne verujem da će ta pojava dovesti do povećanja kamatnih stopa. Ono što je suštinski bitno nije samo kamatnim stopama. Sa povećanjem procenta loših kredita smanjuje se apetit banaka da daju kredite. I to je nešto što je vezano za interno funkcionisanje bankarskog mehanizma. To je veliki problem jer samo vi, bankari, imate novca sada. Ali je suština u tome da vi morate, da biste pokrenuli industrijsku proizvodnju, da biste pokrenuli privrednu aktivnost, da biste na kraju krajeva povećavali zaposlenost. Vi morate finansirati investicije. Ako je jedan kanal finansiranja investicija zatvoren ili dobrim delom zatvoren, onda se problem ne pojavljuje samo u nivou finansijskog sektora. On se pojavljuje i na nivou realnog sektora, a pojavljuje se i na svim drugim. Krugovi. Da, vi ste htjeli nešto da dodati. Evo, kratak komentar prvo na vaš komentar. Zamislite da banke nemaju novca, pošto kažete samo bankari imaju novca. Pa zamislite još i da ovaj sektor problematičan. Pa gde bismo onda? Znači, dobro je da su banke likvidne, dobro je da banke posluju za profit, iako je to sada bila, odnosno neka tema koja se postavlja, a kad se pogledaju podaci vidi se da su ozbiljno, da kažem, neću reći ugroženi, ali postavljeni su neki limiti onoga što su neke granice dokle može to da se spušta, da kažem uslovno. Ovo je ključ. Konkurencija jednostavno, gde god bi se desilo, znači kamate bi rasle kad bi banke mogle da se organizuju i svi zajedno da kažemo, nećemo da spuštamo dalje kamate, nego idemo da podižemo kamate prema klijentima. To je zakonom zabranjeno. Ne, to je nemoguće. Prvo nemoguće. Drugo, reagovalo bi normalno i centralna banka, a nemoguće jer tržište naše jednostavno odiše, da kažemo, borbom među bankama da osvoje klijenta. Mi klijenta možemo da osvojimo odnosom prema njemu, znači ponudom za dugoročno partnerstvo, karakterom ponude, ne samo kamatom, karakterom celokupne ponude i konačno kamatom. Dobro, ukratko ne očekujete da bi se, dakle, zbog ovog pojave većeg broja rizičnih kredita moglo doći do rasta kamata? Ne, ali imajmo u vidu da sve što se dešava u našem okruženju, a to je novi udari koji dolaze po pitanju normalno iz eurozone, po pitanju njihovog razrešenja. Pitanje je, da kažemo, kako će se odvijati situacija sa novim predsjedničkim izborima u Francuskoj, odnos između Nemačke i Francuske, pitanje fiskalnog pakta, pitanje onoga šta će kod nas nova vlada uraditi, pitanje rejtinga naše zemlje, dolaska MMF-a. Sve to utiče kako će centralna banka odreagovati po pitanju kretanja njene referentne kamatne stope, koja onda utiče na dinarsku kamatnu stopu kod nas, a ovo drugo utiče na referentnu kamatnu stopu u svetu, odnosno Euribor, koji onda utiče opet na našu, da kažem, deviznu ponudu. I to su elementi koji primarno danas utiču, znači cena finansiranja, izvori sredstava, utiču na definisanje koliko mi onda nudimo privredi. A ovaj segment ovde će uticati normalno na pitanje problematičnosti celokupnih plasmana banaka. Ja bih tu stavio veliku znak pitanja na ono što se pokazalo da tamo gde država ima određena procenat svog vlasništva, pokazalo se da neke od tih banaka su izbacile ozbiljan, ne kažem rizičan, nego problematičan deo plasmana i to je nešto čini mi se što treba da se ozbiljno pozabavimo, jer nije to problem samo države u smislu kvaliteta tih banaka, nego prenešenja i kontaminiranja sistema i drugih banaka i realnog sektora. I sad za vas pitanje verovatno od 1.000.000 evra. Pričali smo ovde da je problem, jedan od problema zbog čega su krediti rizični, ne mogu da se otplaćuju, jeste rast evra. I sad, kakve su vaše prognoze? U kojem pravcu bi mogao evro da se kreće? Ja ne bih da uzmem 1.000.000 evra, evo. Ja ih nemam, ali me zanima. Sigurno bi neko dao 1.000.000 evra. Nemam ja kuglu. Mi smo videli kakav je trend kretanja vrednosti evra odnosno na dinar od početka godine. I to je praktično odraz dve stvari. Prvo, što manje radimo, manje proizvodimo, manje izvozimo.
i imamo manje investicija koje su se slile u Srbiju od početka godine u odnosu na prethodni period. I tu smo sad u jednom začaranom krugu koji se prenosi, kao što smo videli, i na bankarski sektor. Učili smo svi na prvim godinama ekonomije kod profesora da se kapital seli tamo gde ima veći profit i manji rizik. I doći ćemo do toga, od onoga što je gospodin Čupić rekao, da će banke imati manje apetit, odnosno da će manje hteti da daju kredita stanovništvu i firmama u Srbiji. I mi sada taj začarani krug moramo prekinuti. Kako to uraditi? Imamo sada jako dobru šansu da formiramo neku jaku vladu koja će da pokrene investicioni ciklus u Srbiji preko državnih preduzeća, preko stranih investicija, preko ovih nekako velikih sistema koji su već ušli u Srbiju i da to bude jedan zamajac koji će prekinuti taj začarani krug koji nas i kroz dinar i kroz proizvodnju vuče na dole i da krenemo napred. Pomenuli ste kurs dinara? Kurs za stabilnost domaće valute, ali znate šta me interesuje? Sam guverner je rekao da za stabilnost dinara je važno da se vlada što pre formira. Dakle, za stabilnost dinara. Niko ne voli nestabilnost i stabilnost države je jako bitna za stabilnost njene valute. Što nestabilnost duže traje, to će trajati nesigurnost stranih investitora da počnu ponovo da ulažu u Srbiju. Prema tome, sigurno je da ako se vlada formira u sledeći ponedeljak, to će mnogo biti bitnije, odnosno mnogo biti važnije za stabilnost dinara nego ako se formira 90. dana ili ne znam tačno koji je ustavni rok od izbora. Ne, samo sam teo da kažem upravo ovo. Dakle, suština kursa se sastoji u tome da on ne zavisi od nekih dnevnih konkretnih poremećaja. To što mi dnevno vidimo, to je trgovanje na dnevnom nivou. On zavisi od suštinskih ekonomskih parametara. To je koliko izvozimo, koliko uvozimo. I šta nam sad kurs od 112 dinara za evro govori? A da je bio na početku godine 103 dinara. On govori da su tekuće transakcije u prvom kvartalu bile minus 1150, jer tako, odnosno milijardu i 150, i da je najveći deo toga finansiran deviznim rezervama. To faktički znači da niste imali drugih priliva iz koga biste to mogli finansirati. Više deviza odlazi nego što ulazi. I to je ono što je suština. Mala je proizvodnja. Međutim, tu moram da kažem jednu stvar koja može da pobudi jedan deo optimizma. Mi u ovom trenutku, Srbija ima prilično jedinstvenu poziciju na tržištu regiona. Mislim da su sve okolne zemlje manje više u problemima koji su iznad nivoa problema koji postoji kod nas. Hoćete da kažete? Hoću da kažem da postoji ozbiljan kapacitet za privlačenje stranih investicija koje je već pokazano u 2011. godini. On bi mogao da se realizuje u 2012. naročito u 2013. godini. Znači, ono što se razgovara i u domenu energetike, i u domenu infrastrukture, i u nekim drugim oblastima, zahteva pre svega političku stabilizaciju, zahteva proreformski orijentisanu vladu i zahteva aktivne mere na redukciji javne potrošnje. Te tri stvari, ako uspemo zajedno da stvorimo, ja sam prilično siguran da će priliv stranih investicija u Srbiju biti 10 do 20% veći nego u bilo kojoj zemlji u regionu. Dobro, jer vi, gospodine Pitiću, delite ovaj optimizam s obzirom na to da ste vi potpredsednik Saveta stranih investitora, pretpostavljam da imate informaciju više o tome da li investitori sada čekaju kako će se odvijati situacija kada je reč o formiranju nove vlade i da li zaista možemo da očekujemo toliki priliv stranih investicija koliko je najavljeno, a koliko gospodin Čupić veruje da će biti? Pa ja verujem da mi imamo taj kapacitet, pošto privlačenje stranih investicija može da ide bar kroz 3 kanala. Znači, jedan je koji se kod nas pokazao, rekao bih, dosta uspešan, koliko god to je teorijski neprihvatljivo, a to je davanje subvencija zarad, da kažemo, privlačenja investitora. Međutim, sigurno da investitori ne bi došli samo zbog toga, jer je to ipak kratkoročni efekat i niko neće da ostavi investiciju u godinama ispred, a da ima jednokratnu subvenciju u tom kontekstu. Znači, postoji još nešto što mi često kritikujemo s pravom, što znači da nije urađeno dovoljno, ali neke stvari govore da postoji određeni kapacitet apsorpcije određenih investicija u Srbiji. Drugi kanal, to je potpuno da dođu zato što vide neki tržišni segment ili neki sektor koji je njima interesantan, da li je to tekstilna, da li je to farmaceutika, da li je to ne znam koja oblast u kojoj bi želi da uđu. I treći, ne zaboravimo, to su postojeći investitori. Znači, mi imamo investitore koji su ovde investirali ozbiljan iznos sredstava, koji čekaju da se otvore neka nova vrata koja će reći vreme za novi investicioni talas. Mi kao bankari čekamo taj trenutak da ovi investitori koji su bar podjednako važni kao i oni koji će doći,
Dobro, a u ovom trenutku da li i ti postojeći i ti koji treba da dođu čekaju? Dakle, šta se dešava? Kakvo je raspoloženje? Čekaju, ovo je region, znači mi konkurišemo i drugima. Koliko mi budemo investirali u smislu promene onoga kod nas, toliko će nama doći investitor. Nesporno je da sada što je urađeno, znači popraćemo neke rezultate u narednom periodu, čuvena priča o Fijatu i još o nekima. Nadajmo se da će priča Železare Smederevo dobiti, pošto je to ozbiljan segment našeg izvoza i ozbiljan segment industrijske proizvodnje i broja zaposlenih i tako dalje. Nadajmo se. Ali kažem, vraćamo se opet nazad na početak, uvek. Vlade se razlikuju po tome koliko odgovorno pogledaju unapred. Ne koliko gledaju šta učiniti danas, pa pomeriti, ne znam, cene ili baviti se kamatama i baviti se tim stvarima koje su posljedice. Ukoliko se gleda i šta su uzročnici toga, a to su povećani izvoz, rast, znači to su traženje novih izvora rasta. Za zemlje kao što smo mi, pazite, promenila se geografija nova izvora rasta. Dobro, ali samo u svetu danas to su inovacije, to su obrazovanje, to je konkurentno. Znači, to je ključ dešavanja. To je sad na novoj vladi. Ali znate šta me zanima? Kada kažemo spas za dinar je u investicijama, odnosno koliko to u prilivu stranih investicija, koliko bi to stranih investicija trebalo da dođe u Srbiju da bi, recimo, evro bio 100 dinara? Dakle, može to da se izračuna? A zašto bi evro bio 100 dinara? Dobro, ali građanima je bitno da bude što niža vrednost, jer naše plate su u dinarima i ne menjaju se. Da dinar bude što niži. Poenta je da se nađe jedan balans između vrednosti dinara i vrednosti evra. Ali za sada evro samo raste, mi ne vidimo taj balans. Da bi Srbija bila konkurentna u izvozu, ne odgovara nama ni što niži kurs, jer onda prestajemo da budemo konkurentni. Prema tome treba naći jedan fini balans i to je nešto, to je više, ajde da kažem, umetnost nego čista matematika. To je umetnost preživljavanja i izračunavanja kućnog budžeta. Ja bih se samo nadovezao na ovo što je gospodin Pitić rekao. Nama podhitno treba stabilna vlada koja nastavlja jednim reformskim kursem da bi svi ti investitori koji sada čekaju da vide kojim će pravcem nastaviti Srbija, bili spremni da održe kesu i nastave svoj investicioni ciklus. Koliko da odreše kesu? Koliko bi trebalo da što pre se mi odlučimo i napravimo vladu, to će ranije investitori krenuti da investiraju. Što više budemo odugovlačili, ne daj Bože neki grčki scenario tipa ponovljenih izbora i tako dalje, investitori se onda okreću automatski zemljama kojim pružaju veću sigurnost. Prema tome, na vaše pitanje da li je bitno da se vlada što pre formira, apsolutno je primordijalna stvar koja mora što pre da se uradi. Pošto insistirate na ciframa, znači kontinuirani priliv, ne jednokratni, nego kontinuirani priliv u narednim godinama u proseku od 2 do 3 milijarde evra stranih investicija obezbeđuje jednu redovnu mogućnost, da kažemo, punjenja ovog jaza koji nam je potreban za finansiranje ovog deficita tekućeg računa platnog bilansa. Naše devizno tržište danas je manje od 50 miliona evra na dnevnom nivou. To je ništa. Iole neka ozbiljnija investicija s polja da uđe ovde. Fiat da se otvori u ovom predviđenom periodu sa milijardu evra, pa to utiče i tekako na mogućnosti da tržište prepozna kapacitet ovog tržišta da kontinuirano ubacuje sredstva da bi se ponuda i tražnja balansirale. Jer sve ostalo će ubacivati ili ovo što kažete doći će onda evro na 100, pa kad opet nestane investicija doći onda na 120. Ne, potreban je kontinuitet u tome, zašto je pored tog kontinuiranog priliva apsolutno neophodno da se vrati MMF sa svojim koridorom, jer kad se kaže zatezanje kaiša, to ne podrazumeva nužno smanjivanje potrošnje. To podrazumeva i smanjivanje nepotrebnih trošenja. Znači, to je i ono što je urađeno, da kažemo, u delu da stoje međunarodna finansijska sredstva koje se ne koriste po nekoliko godina. To podrazumeva čuvenu priču o javnim nabavkama za racionalizaciju. To podrazumeva za javna preduzeća da ne troše kako treba. Setimo se danas situaciju, pošto smo u tom svetu JAT, Galenika, Bele drogerije i tako dalje. Jer to treba odmah da se reši na početku mandata. U prvih 100 dana. Ne možete rešiti sve probleme u Dobro da se postavi. Morate postaviti okvire u kojima će se to rešavati u naredne 4 godine. I onda možemo da očekujemo i stabilizaciju dinara, da tako kažem, kursa. Normalno kretanje. I možda veći standard. Ne, ja apsolutno. Sigurno veću proizvodnju. Pazite, kad vam je izvoz 30% društvenog proizvoda, ta situacija je neodrživa. Mi moramo da dostignemo izvoz od 60% društvenog proizvoda. U tom trenutku mi smo stvorili osnovne pretpostavke za stabilnost valute i stvorili smo osnovne pretpostavke za rast standarda.
Do tada je neophodno pažljivo voditi politiku, a to znači fokusirati se na one industrijske oblasti i one grane koje pri jedinici ulaganja daju najveći efekat. I sad koliko treba da se plašimo grčkog scenarija, čini mi se da ste vi pomenuli i evo sad kažu Grci opet nisu formirali vladu, ići će na nove izbore. Nemoguće je da sve to što se dešava u Grčkoj ne utiče na nas. To je pitanje za političare koliko treba da se plašimo. Ja se nadam da postoji dovoljno kada reč o tim ekonomskim efektima iz Grčke... Ekonomski efekti bi bili katastrofni. Videli smo koliko je politička nestabilnost i u Grčkoj na kraju dana i u Italiji dovela do toga da te dve zemlje imaju neke određene probleme u otplatnim kapacitetima i u konkurentnosti. Prema tome, ono što mi treba da izvučemo kao naroučenije jeste hajde da se ne igramo sa vatrom, hajde da što pre formiramo vladu koja će biti sastavljena od sposobnih ljudi koji će u prvih 100 dana doneti dovoljno mera da možemo Srbiju da izvučemo iz ovog začaranog kruga u kojem se ipak danas nalazimo, da više proizvodimo, više izvozimo i da kroz te investicije povučemo Srbiju napred. A kada je reč o tom uticaju Grčke preko eurozone, ipak manje investitora očigledno... Sad ću da vam kažem šta je. Tu postoje jedno nerazumevanje. Finansijska tržišta obračunavaju rizike unapred. Rizik grčkog defaulta, odnosno bankrotstva ili izlaska iz zone eura je već obračunat. Taj rizik je već ukalkulisan i mi ga živimo danas. Ono čega se mi plašimo i čega svi treba da se plašu u Evropi jesu političke posledice takvog postupka. Da li se to prenosi i kojim tempom na Španiju? Španija je u dosta teškoj ekonomskoj situaciji, u Španiji je zaposlenost 25% i kakve bi posljedice mogli biti nakon toga po ozbiljnu ekonomiju, pre svega po Italiju. I mislim da... I taj uticaj onda može dobro. I Portugal, Irsku i tako dalje. I dalje širenje. To je ono što je problem. Moramo da pazimo, inače će nam skočiti evro i kamate i sve redom. Ja vam se najviše zahvaljujem što ste bili gosti oko ekonomije. Poštovani gledalci, vama hvala što ste nas gledali. Ostanite za RTS i verujte našim očima. Hvala svima.